Evo još jedna loša priča iz servisa. I Kenjevi, kako je nama, majstorima, lako kako mi uzimamo pare, porezi. A niko ne vidi kada sam zovu 11 uveče. E, jel možeš časkom da radiš ovo, jel možeš časkom da radiš ono. Treba nam hitno za sutra, treba vozilo ide u razvoz da donose gladnim begešarima i beograđanima stejkove, da ne bi pravili mi stejkove i čizburgere i burgere. Se pajvani lože da budu u trendu, bajo, da budu hipsteri. Nabijem ih ja na ovaj moj hipsterski šrafciger. Sva sreća, ovi u domestiku znaju kako da me podmite. Sa drajić, ribajom, no bon, bajo. Taman za dan zaljubljenih ili za Svetog Trifuna. A možda Svetog Valentina, isti Andrak. Jedno i drugo je svetice. Tako da kupujte u domestiku, domestik.rs, kako bi mogli da nastavi da me plaćaju i da me cimaju ovako 11 uveče, da im sređujem hladnjače za put. Nabijem vas na begešarski. Aj pozdrav i svako dobro želim.